Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dalo je licencu Niškom prihvatilištu za odrasla i stara lica. Ona će u petak biti uručena predstavnicima grada, a početkom naredne nedelje očekuje se i zvanično otvaranje objekta, najavila je zamenica gradonačelnice Niša Dušica Davidović. Mi smo, evo mogu da kažem, uspeli da za nekih 4 do 5 meseci licenciramo dve nove usluge i da licenciramo predah smeštaju, prihvatilište za odrasla i stala lica, ali i dnevni boravak koji je u Mari, koji je do pre mesec dana radio bez licence. Prihvatilište će raditi u zgradi bivše mesne kancelarije braće Tasković u blizini parka Čair i moći će da primi 12 osoba. Prostor je obezbeđen, kompletno je sve renovirano. Mi smo i od strane Ministarstva pravde dobili sredstva za opremanjem tog prostora, tako da grad Niš nije, što se tiče finansijskog finansiranja samog tog opremanja i adaptacije prostora, nije učestvovao sa sredstvima iz budžeta. To smo prosto projektom obezbedili i evo konačno otvaramo i prihvatilište. Uputni organ biće Centar za socijalni rad, a formiraće se i pravilnik o prijemu ljudi kojima je usluga prihvatilišta neophodna u zimskim mesecima. Usluge prihvatilišta moći će da koriste i porodice koje se nađu u nevolji usled elementarnih nepogoda, dodaje Davidović. Prihvatilište je u nadležnosti Centra Mara.